Ćao Raja, znam dugo me nije bilo i previše ako mene pitate i tu sam danas, baš sam odlučila da snimim ovaj video da vam pojasnim par stvari. Prvenstveno snimam s mobitelom, zato je kvaliteta loša jer nisam ponijela aparat. Druga stvar zašto nisam objavljivala video je ta što mi je laptop crko, tako da nemam odakle ni da objavim, svi su mi videi na tom laptop, međutim Edo mi obećao da će mi nekako tu refurbishovat, bla bla bla, uglavnom bit će mi sačuvan pa ću ih nekad valjda i objaviti. Puno toga se izdešavalo kod mene na privatnom planu, tako da je to jedan od razloga zašto me eto nije bilo. Odlučila sam danas da vam otkrijem o čemu se radi. Neki od vas su vidjeli, odnosno mnogi ste vidjeli na mom Instagramu da sam odnedavno prestala da radim u New Yorkeru, a znali ste to. Naime, jedini razlog je što sam ja dobila novu poslovnu priliku. Naime, dobila sam priliku da radim za Inditex, odnosno za njihov brand Stradivarius. Tako da sam već par dana u Sarajevu na obuci, bit ću tu sve do kraja oktobra. Tako da mi stvarno nije mi jednostavno da snimam video, izbacujem i evo baš sam došla sad s posla i pošto sam sama kući, nemam pametnijeg posla, odlučila sam da snimim. Ja se nadam da ću uspjeti bar da editujem pomoću mobitela, ako ne uspijem ja ću ga staviti tako kakav jest, ne editovan, mada ja inače ne editujem puno, ali eto bar te krajeve, početke da izrežim. To je jedan od razloga isto zašto me nije bilo, nisam bila sigurna da ću nastaviti snimati, jednostavno puno obaveza me čeka i trenutno nemam puno obaveza, nemam kada snimam, ali obzirom da stvarno imam veliku podršku, da me mnogi pitaju kad će novi video, vidim da ste me stvarno zavolili baš kao i ja tu neku interakciju sa vama, odlučila sam da ne odustajem, tako da evo prvi, ja se nadam u nizu od nekih narednih videa. Kao što ste mogli, također mogli ste vidjeti na Instagramu da ja i Nera uskoro snimamo naš prvi Q&A video, mislim da ćemo snimiti još nekoliko, bar smo se tako dogovarali, tako da ispod ovog videa možete postavljati pitanja i za taj video koji će uskoro slijediti. Imala iskreno, dok sam dolazila kući, znači kosa mi je mokra, pokisla sam ko miš, znači u Sarajevu pada kiša užasna i baš sam pokisla, ali nema veze, mislim da to nije ni važno. Hoću samo, eto, mnogi ste me pitali šta je, o čemu se radi, zašto još nja radiš New Yorker, gdje se vide, to je dakle razlog. Dobila sam jednostavno bolju poslovnu priliku, ja se nadam eto da ću opravdati njihovo povjerenje i stvarno moram vam priznati da sam oduševljena, prvenstveno djevojkama s kojima radim, veliki pozdrav za sve njih, nadam se da će bar neko od njih ovo i pogledat. Kad sam već kod pozdrava, želim da pozdravim i moje bivše kolege iz New Yorkera, kao i kolege iz računovodstva jer su me napali obzirom da me prate kako i nisam pozdravila, Aida i Adice, veliki pozdrav za vas, pozdravite jedina iako to on nije ni tražio. Također želim da pozdravim Saru i Miralu, ja mislim da je to, da su to njihova imena, da nisam se šta zbunila, one su mi juče u Pull&Bear-u prišle, obzirom da mi je Edo dolazio, Edo Iman ovaj prethodni par dana. Prepoznale su me, došle da slikamo i to mi je stvarno velika satisfakcija, stvarno bude jako drago, jer ja prvo nisam, ne smatram što sam na nekom nivou da me neko prepoznaje, ali eto, svako slučaj je lijepo i meni to stvarno puno, puno znači. Pišite mi eto u komentarima šta biste voljeli da vidite, ja se nadam da sam nedostajala, vi meni jeste. Nemam trenutno nikakvu ideju šta da snimam, obzirom da i da imam new in haul, ja nemam šta da snimim jer sam ponijela strašno malo odjeće, a i ovoga nisam još ni pokupovala, u stvari jesam. Jesam. Eto vidite, mogla sam snimiti haul video. Ali nema veze, razmislit ću o tome, ali jedna eto stvari koju sam kupila, koju ne skidam, mislim da je do sad svima, je ova majica Guns N' Roses koju sam kupila, a gdje drugo nego u Stradivariusu. Stvarno je odlična, imam i Rolling Stones na jezik. Nisam ustala zato što sam u gaćama. Pa da ne bi ovo video bio nekog eksplicitnog sadržaja, ja ću da sjedim. Bilo kako bilo, nadam se eto da sam vam malo pojasnila.
zašto me nije bilo, mislim da sam jedno 6 puta rekla zašto me nije bilo, ali bez obzira, eto, to je to. Nadam se da ću uskoro da se ponovo vratim snimanj. Čim se vratim kući planiram kupiti novi laptop, jer me stvarno sam baksuz s laptopima. Ovo, ja mislim, 4. laptop u zadnje 3 godine, svaki je iz nekih razloga nas izdo, tako da sad ću kupiti nov, nema više šanerski iz postola i tako dalje. Ja vas ljubim puno i eto, napišite svoje utiske pa se vidimo. Ćao!